Trči, Cherry, trči. Šta sam sanjala? Ćao, drugari, pogledajte kako sam cveće danas kupila. Imaš cveće? Pa da, lepo je, zar ne? Gde si ih kupila? Kupila sam. Nisi ih uzela od one devojčice? Ne, kupila sam ih na pijaci, a uostalom zašto si tako uplašena? Šta, nisi čula za devojčicu sa cvećem? Ne, kakva devojčica? U našem gradu se pojavila neka čudna devojčica, poklanja ljudima slično cveće, posle kog krene užasna alergija. Kakva čudna priča, jesi li ti vidjela devojčicu? Ne, ali gomila mojih poznanika ju je vidjelo i sada se boje da izađu napolje. Ovo je ozbiljno, moramo da nađemo tu devojčicu i da saznamo zašto to radi. Ozbiljno? Pa ona je opasna. To je samo devojčica, hajde da je samo nađemo. Drugari, pogledajte, ovo je sve što smo uspjeli da saznamo. Devojčicu sa cvećem su vidjeli i ovdje, ovdje i ovdje i ovdje. A pozvali smo i svedoke, pristali su da nam pomognu. O, evo prvog svedoka. Ovo je naš prvi svedok, Anja. Nešto nije u redu. Bojim se te devojčice, imam osjećaj da će svakog časa doći po mene. Reci nam kako si je srela, pa ćemo je naći i sve ćemo razjasniti. Imam osjećaj da će ovo biti najbolji dejt ikad. Tako si lepa. Hvala. Evo. Uzmi, ovo cveće je za tebe. Ne mogu da ih uzmem, idem na dejt. Uzmi, ovo su posebni cvetovi. Već kasnim. Ne, uzmi cveće. Dobro, uzet ću. Gde je nestala? To je odvratno. Zašto mi tako svrbi? Šta mi je sa rukama? Kako sada da idem na dejt? Dobro, moram da idem. Nadam se da sam vam pomogla. Da, hvala, Anja. Pa, nije bila nikakva korisna informacija. Ali, barem možemo da saznamo kako je izgledala devojčica. Kako? Ovdje ima nadzorna kamera i dobit ćemo snimke. Pogledaj, evo je. To je ta devojčica sa cvećem. Znaš je? Ne, prvi put je vidim. Pa, znači nije odavde. Moramo da nastavimo potragu. A ovo je naš drugi svedok, prodavačica kafe. Da li ste je našli? Ne, zato smo vas i pozvali. Moramo što pre da je nađemo, veoma je opasna. Smiri se i ispričaj nam sve. Obećavam, naći ćemo je. Bilo je ovako, stajala sam napolju na hladnoći. Priđite, kupite ukusnu kafu. Izaberi koju hoćeš, ima sa mlekom, sa sirupom, ima i čokoladica. Tako si lepa. O, hvala, kako fina devojčica. Dobro, častit ću te kafom. Uzmi ovaj buket. Kako si mila, izvoli, posluži se. Gde je nestala? Kakvo je ovo otrovno cveće? Glupa devojčica, još sam joj i kafu sipala. Kost u šolji? Da, možete li da zamislite, nije normalna. Jesi li možda vidjela gde je otišla? Nisam, samo je nestala. Da li je bilo još nekih čudnih stvari? Upropastila mi je svu kafu, morala sam da zatvorim zbog nje. Kako je upropastila kafu? Ne znam, ali svi kupci su se žalili da kafa čudno miriše. Niko nije hteo da je pije. Da li si sačuvala cveće? Naravno da ne. Opasno je. Opet nikakvih dokaza. Mogu da vam dam pokvarenu kafu. Možda će vam pomoći? Hvala. Ja ću da idem. Ako nešto bude, zovite. Kafa? Kako će nam to pomoći? Kakav čudan miris. Ovo ne miriše na kafu. Ovaj miris ne liči ni na šta. Ljudi, šteta što ne možete da ga osjetite. Baš čudan miris. Probat ću gutljaj. Možda ipak ne? Amelija, dođi sebi.
Konačno! Jesi li dobro? Ta kafa je otrovna. Upravo sam vidjela onu devojčicu. Šta? Popi, možda ćeš je i ti vidjeti. Jesi li normalno? Nema šanse da to popije. Možda da ja popijem pa vidim još nešto? Neću ti dozvoliti. Cherry, upropastila si dokaz. To nije dokaz, nego trava. Došao je još jedan svedok. To je Baštovan. Ćao, devojke. Došla sam kao što ste tražile. Moramo da znamo kako si srela devojčicu. Onda slušajte pažljivo. Ne diraj žbun. Izvini, devojčice, to mi je posao. Ako mu se nešto desi, mnogo će te boleti. Ja sam profesionalac, ovaj žbun će biti bolji nego pre. Tako si lepa. Hvala, a šta ti radiš ovdje? Uzmi ovaj buket. Čudno cveće. To je za tebe. Neću da uzmem to cveće. Prvi put vidim tako nešto. Uzmi cveće, odmah. Ne, neću da uzmem to cveće, a sada odlazi. Samo je nestala, lako si prošla. Znači, ako ne uzmeš cveće, sve će biti u redu, ali to nije cijela priča. Kada sam došla kući, odakle je ovdje cveće? Devojčice, jesi li to ti? Da li si ovdje? Baš čudno. Konačno da odmorim. Ovo je već previše. Uzmi cveće, uzmi ga. Sada se stalno osvrćem. Ta devojčica može biti negdje u blizini. Kakav haos, ona je pravi monstrum. Ako je ne zaustavite, dosađivat će svima. Uradit ćemo sve što možemo. Ne brini. Hvala, devojke, što ste prihvatile ovaj slučaj. Da, ljudi, slučaj je komplikovaniji nego što sam mislila. A ja sam rekla, mi se sa ovim sigurno nećemo izboriti. Izborit ćemo se, imam ideju. Ovo je protiv otrov. Poprskat ćemo ga po cveću i vidjet ćemo šta će biti. Šta, hoćeš da nađeš tu devojčicu? Da, inače je nećemo zaustaviti. Spremi se. Amelija, da li si sigurna da je ovo dobra ideja? Po svemu sudeći, devojčica bi trebalo da se pojavi negdje ovdje. Ali nje nema, verovatno se predomislila da napadne. Hajdemo kući. Cherry, ne boj se, ona samo deli cveće. Otrovno cveće. Hej, devojčice sa cvećem, ja sam Amelija, hoću da dobijem tvoj buket. Ne mislim da će se pojaviti. Nema veze, čekat ćemo. Amelija? Šta je? Cveće, odakle je ono ovdje? Vjerovatno je devojčica blizu. Ovako, sada idemo kući. Dobro, idemo. Izgleda da se ovdje neće pojaviti. Ovo još nisam vidjela, ovo je baš čudno cveće. Voljela bih da uhvatimo devojčicu i da raščicimo s njom. Saznala sam. Ovo cveće muti razum. Kako to? Ljudima može da se priviđa ono čega zapravo nema. Misliš da se svim žrtvama samo prividjelo da imaju alergiju? Ne znam, moguće je. Šta nam je sljedeći plan? Mislim da se ta devojčica bavi baštovanstvom. Pokušat ćemo da je namamimo. Misliš da će nasesti na ovo đubre? Tebi je to đubre, ali za svakog baštovana to su vredne stvari. Onda idem da ih ostavim napolju, a ti spremi džak da je uhvatimo. Nešto mi se ne veruje da će ta devojčica nasesti. Wow, čudo! Cveće je poraslo usred zime. Pogledajte. O, nešto mi nije dobro. Sigurna sam da će devojčica uskoro doći. Cherry, šta ti je? Amelija, baš mi je loše. Kakav je to cvet? Rastao je ispod prozora pa sam ga ubrala, ali tamo uopšte nije bilo cveća. Cherry, zašto nisi razmislila pre nego što si ubrala cvet? Ćao, vidjela sam one cool stvari kod vas. Ne trebaju vam, jel tako? Ne, možeš da zadržiš. Htjeli smo njima da namamimo devojčicu, ali nije uspelo. A šta je sa Cherry? Cherry je ubrala taj cvet i razbolela se. To je cvet kafe, jako redak.
Cvet kafe? Tačno! Cherry je prosula kafu kroz prozore i iz toga je izrastao ovaj cvet. Devojčica sa cvećem je opasnija nego što sam mislila. Ne znaš kako da pomognemo Cherry? Postoji protiv otrova, ali se pravi od biljaka koje ovdje ne rastu. Onda ćemo ga naručiti preko interneta. Premalo je vremena, neće stići poštom na vreme. I šta onda da radimo? Sigurna sam da ta devojčica ima biljku. Nemam pojma kako da je uhvatimo. Ona voli retke biljke, mislim da možemo da je namamimo nekom. Od biljaka imam samo salatu, ne verujem da joj to treba. Ja imam jednu biljku. Stvarno? Molim te, daj mi je, moram da spasim Cherry. Pa ne znam, taj cvet je baš redak, ne želim da se rastajem od njega. Šta ako te gledaoci zamole? Gledaoci? Ubedila si me. Ako video skupi 5000 lajkova, daću ti cvet. Ljudi, bez vaše pomoći ne ide. Lajkujte da bih mogla da nađem devojčicu i da spasem Cherry. Još malo, drugari. 5000 lajkova, ura! Kad imaš tako cool gledaoce, morat ću da ti dam cvet. Baš mi je žao da se rastanem sa njim. Obećavam, kupit ću ti novi kada se Cherry oporavi. Sada moraš da privučeš pažnju devojčice. Imam ideju, bit ću kao ona. Pa, kako izgledam? Baš si me uplašila, mislila sam da si ona. Cherry, izdrži, uskoro ću ti nabaviti lek. Drugari, ako vidite devojčicu sa cvećem, pišite u komentarima. Pa gde je ona? Drugari, hvala, opet ste mi pomogli. Zašto se pretvaraš da si ja? Dugo te tražim. Ti hoćeš da me zaustaviš? Neće ti uspeti. Hoću da spasim drugaricu. Treba mi poseban cvet za protiv otrov. Misliš da ću ti pomoći? Ne, džabe. Donela sam ti redak cvet. Hajde da se zamenimo. Pristajem. Izvoli. Hvala ti puno. Ljudi, sada ću brzo da spremim protiv otrov za Cherry. Sada. Cherry, izdrži, skoro je gotovo. Konačno. Amelija, kako ti ide? Sve je odlično, uspela sam da nabavim cveće i skuvala sam protiv otrov. Kakav je to čudan miris. Nije vreme za to, moramo da damo napitak Cherry. Jesi li poludela? To je otrov od otrovnog cveća. Ako Cherry to popije, gotova je. Stvarno? Naravno, dobro je što sam stigla na vreme. Znači, devojčica me je prevarila? Moraš da proveriš šta daješ drugarici. Pa ja se ne razumem i šta sada da radimo? Pa, pokušala si da je spasiš, uradila si sve što si mogla. Nema šanse, neću tako lako da odustanem. Ovo će poslužiti kao mamac. Ali to nije pravi cvet. Shvatit će to prekasno. Hoćeš li mi pomoći? Da, šta treba da uradim? Pođi za mnom. Sakri se iza vrata. Čim uđe, odmah zatvori. Jadni smrtnici, kako ih je lako prevariti. A ja sam dodala još jedan redak cvet u kolekciju. Osjećam da je u blizini još jedan redak cvet. To je to, mesečeva orhideja. Ljudi, gdje je ona? Sigurno je ušla unutra. Hej, izađi, znamo da si ovdje. Hajde da je potražimo. Nema je ovdje. Cherry? Cherry, gdje si? Samo ne to, devojčicu je otela. Nije mogla daleko da ode. Ti idi proveri gore. Ljudi, odvukla je Cherry pravo iz kreveta. Kako je to uradila? Gdje je Cherry? Ružno si postupila. Ti ružno postupaš. Plašiš ljude i podmećeš im otrovno cveće. Hoću da svi ljudi imaju lepo cveće. Neću ništa da slušam o cveću. Gdje je Cherry? Treba da mi se zahvališ. Cherry više nije bolesna. Amelija, šta se dešava? Ništa ne razumem. Cherry, da li si to ti? Pretvorila si Cherry u cvet? Ti... Nema nikoga. Ni devojčice, ni Cherry. Našla sam Cherry.
Molim vas, spasite me. Nemoguće, kako je to moguće? Znaš li kako da pretvorimo Cherry nazad u čoveka? Naravno da ne. Pa ti si baštovan, smisli nešto. Ja sam baštovan, ali ne čarobnjak i ovo je sigurno neka magija. Baš sam žedna. Evo. Bolje? Da, hvala Amelija. I gde je sada ta devojčica? Izgleda da je nikada nećemo naći. Zašto? Amelija, nemoj tako da pričaš. Neću da budem cvet ceo život. Rastvorila se u vazduhu, kao da uopšte nije čovek. Hoćeš da kažeš da je ona duh? Kada bih barem znala. Slušajte, čula sam jednu staru legendu od bake. Ima li to veze sa devojčicom? Davno u našem kraju živela je devojčica botaničarka i stvarala je nove sorte cveća. Ali jednog dana je napravila biljku koja ju je napala. To je sigurno priča o njoj. Od tada njen duh tera ljude da uzimaju cveće da bi iste biljke rasle na novim žrtvama. Znači hoće da se njeno cveće širi dalje? Ljudi, ja se plašim. Osjećam kako mi rastu koreni. Izdrži, Cherry, neću te ostaviti. Opet ćeš biti čovek. A šta ćeš da uradiš? Ti nemaš plan. Mora da ima slabu tačku, zar ne? Možda je tajna u biljci koju je napala. Ali kako da je nađemo? U gradu ima milion različitih biljaka. Žbun koji sam šišala baš se brinula za njega. To može biti njena slaba tačka. Brzo idemo tamo. Cherry, ti ostaješ kući. Nema šanse, ne dam da me ostaviš samu. Dobro, idemo. O, baš je hladno. Sada će mi se svaki listić zalediti. A možda da ostaneš ipak kući? Ne. Toplo me obuci i povedi me sa sobom. Cvet još nisam oblačila. Bolje? Ne mogu da dišem. Amelija, skloni ovo. Okej. Da li je bolje? Da, dobro je. Cherry, sa tobom ima baš puno muke. Čini mi se da ova zemlja ne odgovara mojim korenima. Jedva čekam da postaneš čovek. Gde je? Evo, to je taj žbun. Spalite ga. Samo ćemo ga iskopati ili poseći. Nemoj to da radiš, inače ćeš zažaliti. Svakako ćemo uništiti taj žbun. Nećeš nas zaustaviti. Onda će Cherry zauvek ostati cvet. Njoj se dopalo da bude cvet. Stani, hoćeš da skinem čini sa tvoje drugarice? Samo nemoj da diraš bun. O, sada smo tako progovorili. Ljudi, šta vi kažete? Da li da slušam ovu devojčicu? Već me je više puta prevarila. Ne slušaj je, opet će te prevariti. Neću te prevariti. Onda ideš sa nama i bez fora. Prvo vrati Cherry nazad u čoveka. Nije to tako jednostavno. Treba mnogo energije. Pa rekla si da ćeš pomoći, opet lažeš. Skinuću čini, samo mi treba energija. Šta kažeš na lajkove? Gledaoci će ih ostaviti i podelit će sa nama delić svoje energije. To će upaliti, treba će 10.000 lajkova. Drugari, da bismo spasili Cherry, treba nam 10.000 lajkova. Molim vas, pomozite mi, neću da budem cvet ceo život. Ako još niste lajkovali, sada je pravi trenutak. Wow, ljudi, hvala vam, toliko lajkova. Još jedan lajk. Ura! Ne mogu da verujem, opet sam čovek. Uspelo je, hvala drugari. A sada hajde da iskopamo taj žbun. Ali obećali smo. Ako devojčica više nikada ne bude nanosila štetu stanovnicima, nećemo dirati žbun. Da, i brinut ćemo se o njemu. Ali ako samo jednom čujemo da si prekršila reč, razumela sam, potrudit ću se da više nikome ne naudim. Eto, opet je nestala. Nadam se da će sada sve biti u redu. Ljudi, ako vam se svidio naš novi video, pretplatite se na naš kanal. Pred nama je još puno zanimljivih stvari. Ćao svima!